Što je to? Što je to? Kako se kaže? Deer, tako je, deer. Pazi da ostali ne vide. Nemoj izbirat, uzmi jednu i to je to. Znaš što je? Da. Okej. Spider, tako je. Ko je prvi? Nika? Nika. Ko je prvi? Pazi da ne vidim, pogledaj tu ovako ispod stola stavi pa. Češ znat to pokazati? Znaš što je? Što znači? Znaš što znači ta riječ? Da. Ajde pokušaj. Gledamo Niku. Ajde Nika, pokaži. Nije životinja, odmah da vam kažem. Tako je, forest. Što je forest? Šuma, tako je. Tu ispod pogledaj. Kad odabereš, da oni ne vide. Znamo što je? Idemo gledati. Snake. Kod Daniela. Od ovih. Nemoj izbirat, odaberi jednu i pogledaj dolje samo ispod da ne vide ostali. Znaš što je? Bear, tako je. Ko je rekao bear? Ja. Mislim da je Domagoj. Domagoj, si ti? Josipa. Da. Dobro. Tiho. Rabbit. Nika. Ali nemojte gledati, varate. Znaš što je? Ja znaš što je? Dođi da ti kažem. Nemojte gledati. Eagle. Domagoj je prvi rekao. A ja? Tiho. Nije Hedgehog. Hodgehog ste rekli, hedgehog. Morate pravilno reći. Mate, ti sjedi na mjesto. Da. Ste rekao da će biti dobar, da neće... Da, obećao si da ćeš biti dobar. Nije igao. Matej. Ja sam čula Kigija. Pogledaj dolje, tako. Tiho. Što je to? Nije zmija? Worm, tako je. Ove 3 su ti ostale. Dobro. Gledamo Marijanu. Vjeverica, ali...
Kako se kaže, Vjever? Squirrel! Squirrel! Squirrel, tako je. Znamo šta je? Wolf! Wolf, Daniela. I ostalo ti je još tamo. Si vidjela? Znamo šta je? Tek je čutila, bravo, Beetle, to je to.